Ima neki podatak da nije sačan. Ima neki podatak da nije tačan. Sram vas bilo zbog karata za neposveći metro. Zbog toga, pa gde su vam karte? Treba da ga... Sram vas bilo zbog karata za neposveći metro. Zbog toga, pa gde su vam karte? Treba da kakva na jednom meneću to? Ko ne znam da te projekam? Sram vas bilo, bre, sili džije. Sad kao snimete, snimate, a sad kao latate za telefon. Snimljeno je kako su uvatili telefon. Sram vas bilo, pa tako što nasrćete na bočka. Zašto? Zašto? Pa de bežite? Pa gde ćete sad? Gde ćete sad? Pa gde su vam karte? Vidi, vidi, vidi. Gle. Alo. Beži tamo. Alo. Ne. Si normalan, bre. Sram vas bilo. Šta je? Šta je? Pa šta nasrćete? Čete to da bijete? Čete to da bijete? Skloni se, čovjek, skloni se. Sram te bilo. Sram te bilo, to si dobila što prodaješ karte za nepostojeći metro. Ima neki podatak da nije tačan. Sram vas bilo zbog karata za nepostojeći metro. Zbog toga, pa gde su vam karte? Treba da... Sram vas bilo zbog karata za nepostojeći metro. Zbog toga, pa gde su vam karte? Treba da... Kakav na jednom meneću to? Ko ne zna da te projekam? Sram vas bilo, bre, sili džije. Sram, kao snimete. Snimate, a sad kao latate za telefon. Snimljeno je kako su uvatili telefon. Sram vas bilo, pa tako što nasrćete na bočka. Zašto? Zašto? Pa de bežite? Pa gde ćete sad? Gde ćete sad? Pa gde su vam karte? Vidi, vidi, vidi. Sram te bilo, to si dobila što prodaješ karte za nepostojeći metro. Bilo. Ma sram vas bilo, pa tako što nasrćete na močka. Zašto? Zašto? Pa de bežite? Pa de ćete sad? De ćete sad? Pa de su vam karte? Vidi. Gle. Ne. Alo. Beži tamo. Alo. Ne. Si normalan, bre. Sram vas bilo. Šta je? Šta je? Pa šta nasrćete? Čete to da bijete? Skloni se, čovjek. Skloni se. Sram te bilo, to si dobila što prodaješ karte za nepostojeći metro.